zamenik gradonačelnika istakao je da je ovaj događaj jedan od najlepših dana u Skupštini grada, jer je 75 gerontodomaćica dobilo stalan posao. Danas imamo finansijske mogućnosti da ovim ženama pružimo sigurnost koju do sad nisu imale, kaže Vesić. Taj posao ne može se plati nikakvim parama i koliko god da su vam plate, a one su bedno male i niske, i to ću sad otvoreno da kažem, a koliko god da su te plate, ono što vi radite ne može se plati nikakvim novcem. Taj posao može se raditi samo sa velikom ljubavlju i hvala vam što tu ljubav ulažete prema onima kojima je pomoć najpotrebnija, a to su naši najstariji sugrađani. A kad smo već kod plata, ono što meni posebno smeta, ali to nema veze sa gradom, iako vi od grada dobijate novac, odnosno mi plaćamo vaše plate, a vaše plate su sada u iznosu minimalca, su oko 32.000 dinara, sa povećanjem minimalca izaći na 37.000 dinara. Mi ćemo kao grad uputiti zahtev nadležnom ministarstvu da se povećaju koeficijenti ne samo za vas, već i za druge koje rade ustanova socijalne zaštite, jer smatramo zaista da vaše plate trebaju da budu veće. Imamo novca da isplatimo veće plate, samo treba da nam se to dozvoli. Meni je danas srce stvarno veliko i ispunjeno radošću kad vidim vas u ovako velikom broju i kad vidim da smo zajedno uspeli da se izborimo za ono što je negde vama najvažnije, a to je da vam se pruži sigurnost u narednom periodu. Pre svega velika zahvalnost zameniku gradonačelnika gospodinu Goranu Vesiću, bez kojeg ovog danas ne bi bilo moguće, ja to moram iskreno da kažem, tako da hvala ti Gorane na svemu što radiš i što podržavaš sistem socijalne zaštite u Beogradu, hvala rukovodstvu Gerontološkog centra Beograd, hvala naravno divnoj Verici Punović, vašoj predsjednici sindikata koja se itekako bori za vaša prava. Predstavnica sindikata van institucionalne zaštite Verica Paunović-Trivanović zahvalila je gradu Beogradu i zameniku gradonačelnika. Ja mogu samo da kažem da uvek imamo razumevanja od grada Beograda da godinama, znači, a mogu da kažem baš poslednjih godina, je naš rad izuzetno dobro pa je poznat, da smo mi, imamo svaku podršku i razumevanje što se tiče našeg posla, bez obzira na težinu posla, na humanost, znači na ono što nas je opredelilo da se bavimo ovim humanim poslom. Hvala i gerontodomaćicama koje daju podršku svojim korisnicima ne štedeći pritom svoje zdravlje, istakla je Paunović-Trivanović.